igrati Call of the Switch. Pa hajde krenemo, ja ide 10. Evo. Ne znam što mi sad ovako u početku malo zvunilo. Ostavim tu! Ljudi, možda kupimo odmah nešto. Ajde vidimo. 147. Pa je ovo? Inače koristimo djavolom. Idemo race. Ne, ipak nećemo race. Idemo cave. Sa vama ovo radim. Idemo. A to je moja boja koju sam teo da odem. Sada treba... No! Pa naravno tačno kada ide ja umrem. Ili pup. To, ljudi moji. Ovo realno. I što malo ćemo ovo poigrati. I ovo nećem ipak da radim. Kolocve. Ovo još nismo krenuli. Ajde to da krenemo nešto novo. Što me zbunjuje? Ja ću se vratiti kad se završi. Evo mene nazad. Završilo se. Svom srećom. Čekao sam neki 5 minuta. Mene mi bu! Tak je unutra! O, mnogo zbuni. Kao zašto? Znači, zbog toga se kao zove Call of Switch. Oni mi uzmu staru boju i za mene me sad u plavo. Zanimljivo kako mi se diže. To, prošla sam u svoju žutu. Prosto, ali i zanimljivo. Je li ovo realno? Brže! Ovo je bilo za malo, ali zašto mi radi? Ovo samo... Dobro, ovo je bilo okej. Ovo je prečilo da još malčice se čekam. I ovo je sada me prati. Ja sam 2 puta stisnuo. Nisam nam javio zato što sam htio ovo što pre da se završi. Nisam najavio da ću ga zakočiti, da ću zaustaviti. Mislim, ovo stvarno smara. Poslao me vreme. Ovo već korisno. Ovo me samo još malo. Onda ja... Već nije smešno. Jao, što me preva! Ovo stvarno ima da smara.
A ovo prokleto menjanje boje me stvarno izluđuje više. Koji grijed? On stvarno kreće da smeta. Pred cilj! Ljudi moji, cilj! Okay, here we go. 38,000 points. 1,000 tanks left. Let's go. Come on. Give it one. Do that. Do that. It sounds about 10k. I want a blue. I want a blue. Come on, okay, those. Yeah. This is a lot. Prokleto sve! Give me a blue. Vraćam se. Nazad. Ovo stvarno kreće da smeta. To je bilo to što se epizode. Ne želim više da mi ovo smeta. Stvarno smara da menja boje pred cilj. 2 cilja sam imao i ono promeni mi boju i ja puknem. Odem u pogrešnu boju. Vidimo se u sljedećem.